Coquitet, coquitet, dans le fer. Coquitet, coquitet, dans le fer, où se porte Dans l'imam où on se porte l'été, il est tout le temps où se porte l'été. Morada d'oggi, quand je suis en VMA, dans l'isodin de la Grkiana, et da ti malo prođaram kroz vrat, da ti umreš mlad i da prolamaš kroz obake sad. Kupit ću ti deda mraza da ti za novu godinu dođe. Možda će i on da bude materijal za 100 evra, ali jebi ga. Prodane duše, mogu da ga puše. Ajmo delije, ajmo grobari do groblja. Bila neka zvezda prvak sveta Europe, a sad su prazne torbe, brare. I svi dolaze u zvezdu i uzimaju ono malo što ima i onda kažu zvezda propala. Pa nije zvezda propala, nego svi su krali majmu im jebemo pečku. Mamu vam jebemo pečku, mamu vam jebemo pečku. Derite se, mamu vam jebemo pečku kako hoćete. I Čović, i onaj Vujošević, sve budale. I onaj u Partizanu, trener Vujošević, bio se tamo. I onaj iz Zvezde kao, pa nisu normalni. Brate, ti trener, šta ti daješ onima futbalerima, ono, kao koji postak, ti da biješ one tamo, ti trener. Ma treniraj gaće svoje smrdljive, pizdati materina. Nisi na mjestu u Joševiću gaće smrdljive. Žena ti pere gaće smrdljive u Joševiću, a ti si u KK Partizan. Jebote Partizan, a Đilas koliko se nakro, brare. Nakro se, napravio je sebi koliko hoćeš. Još ima, još je u KK, jebote KK. E sad ga nema u politici. Nemate Đilase u politici. Pa ne treba, uzo si para koliko si teo. Nakro si se, pa si dao ovaj SNS. Pošto sad demokrate kažu, nemaju, kaže u minusu su na računu. Koji minus, brare? Pa ja sam u minusu, ali ja se borim. Ne dam se ja. Svi su se prodali za 10 evra. I ovi na farmi i u parove. Prodali ste se. Šta je rekao onaj Tom, neću da vam kažem koliko sam dobio para u Happy-a. Jer sad kaže, ja se dičim, kaže, što sam pev u kafani, pederima, lezbejkama i političarima i kaže, to su dobri ljudi. Dobri ljudi! Pa koji su ti dobri ljudi? Pa ti ne pevaš, ti kažeš za gastozu da ne može da dođe tamo. Ma ko ti jebe mater Tomo? Ti si debeli jedan prcvojic. Ti ćeš gastozu kažeš ovo ono, gastoz je moj drugar. Gastoze, ispriči ga brare, naprži ga brare Tomu. On je kao fin, ovo ono, čuti, ali isprikaj ka, zajebao onu Anitu, ona pipka je po dupetu. On kao, poštenjačina, on kao, svi kažu, fin mladić, a on to radi perfidno, ne dere se mnogo, ali radi posao, pipka Anitu za dupe. Kako te nije sramota, Tomo, iz parova, koji parovi, kaže, kako bi bilo da ja sad ne pipnem nju Anitu, bilo bi glupo. Kaže, ljutili bi se komšije. Šta, mora pipneš svaku tamo, a? Prodane, džuče, mogu da ga puše. Evo, živote, kakav si slepački, brale. Niko neće se družiti sa mnom. Zašto? Zašto ja govorim istinu. Jebi ga. Da sam diler droge, možda bi se i neko družio sa mnom. A ovako sam diler ljubavi i radosti. I jebi ga. Ja dilujem radosti i ljubav, a vi hoćete drogu. I posle kad umrete ko moskri, počete da žalite za životom. A što umirete mladi? Prži vam se mozak. Morate malo da slušate sebe iznutra, nemoj da slušate društvo. I kad uđeš među narkomane, prvo dobiješ džaba ekstazi, pa onda posle kažu plati. Pa ti dođu na stan, pa ti sprebijaju keva i čaleta i to. Moj ti, jebi ga, bolje jedi paprika si ćuti i pokri se čebetom. Nemoj da te đavo provocira, inače gotov si. Ja sam Jedi Kale, ne treba mi sandale, a ne živim za budale.